veoma, veoma veliko i lepo iskustvo, naravno, za devojke, pogotovo koje su prvi put izašle na tako neko takmičenje, gde su takmičale dve ekipe iz Grčke i jedna iz Turske. Trenutno zauzeli smo drugo mesto, da kažem, sticajem okolnosti, pošto je izbio incident u Ankari i u nedelju proglašen dan žalosti u Turskoj. Treću takmicu nismo mogli da odigramo, znači jednu smo pobedili, jednu izgubili, ali to da kažem da zanemarimo to takmičenje, koliko smo dobili na tom gostoprimstvu i prijateljstvu, stvarno gde nismo očekivali, veliko, veliko, da kažem, zaduženje očekujemo od naše strane kada budu oni, ako se budu naravno odazvali na neki naš turnir ili da budu naši gosti ovde u Šapcu, da ih dočekamo, jer stvarno ovo je, ne mogu da opišem rečima koliko treba doživjeti tako nešto da te ugoste.